Ćao. Ja sam Slobar Radanović, dobrodošli u moj dom. Ovde preko dana ovako uživamo, opuštamo se uz narilicu. Kad dođe neko društvance, preko noći ovako spustim ili ovo ili opa tu spavam. Inače, kad vi niste tu, to je uvek spuštam. Inače, nargilu sam donao iz Abu Dhabija, tačnije iz Dubaija. Evo, ovaj ovako smešan dezen, ali on je došao uz nargilu. Ako mislim da ženski nije, jer nije ni bitno, bitno da se uživa. Stan je uzet izrečito zbog terase. Jer se vidi ceo Beograd. I ovo je moj ovako omiljeni kutak u ovom stanu. I leti i zimi kad je malo lepše vreme. Moj jelovnik trenutno nije nešto raznovrstan. Ali ima ovde onako pet namirnica, eto koliko šest. Belo meso, file, bademi, sveži bili, ja ih ispekao. Ela sir, 0% masti. Kikiriki puter i paprika, dobro, paprika je onako dekoracija više. Ali može da se pojede, a ne sme se preter. Moram da pokupim pesmu, moram da imam trening, mnogo obaveza večeras. Drago mi smo se družili, ljubimo se puno i ćao. Vidimo se.